Ne znam koliko će to da se vidi. Aha, da, ajde ja ću ovako. Kako se vidi vodica kako? Opet kako kišica kao. Evo dok me. Uslikala sam te. Ima sad karta ovako. Ja nemam, ali možda ima druga, evo ništa ovaj. Ja imam ako hoćeš protiv Grčeva. Ne znam da ću to ti pomogne.